Jednom davno, svi ljudski osjećaji i svi ljudski kvaliteti našli su se na jednom skrivenom mestu na zemlji. Kada je dosada zevnula treći put, ludost je uvek tako luda, predložila, hajde da se igramo skrivalice. Ko se najbolje sakrije, pobednik je među osjećanjima. Intriga je podigla desnu obrvu, a radoznalost je nemogavši prećutati upitala, skrivalice, kakva je to igra? To je jedna igra, započela je objašnjavajući ludost, u kojoj ja pokrijem oči i brojim do 1.000.000, dok se svi vi ne sakrijete. Kada završim brojanje, polazim u potragu i koga ne pronađem, taj je pobednik. Entuzijazam je zaplesao, sledilo ga je oduševljenje. Sreća je toliko skakala da je nagovorila sumnju i apatiju koju nikada ništa nije interesovalo. Ali, nisu se svi hteli igrati. Istina je bila protiv skrivanja, a zašto bi se skrivala, i onako uvek na kraju, svi propadnu. Ponos je mislio da je to glupa ideja, iako ga je zapravo mučilo što on nije taj koji se setio i predložio igru. Oprez nije hteo da reskira. 1, 2, 3. Počela je brojati ludost. Prva se sakrila lenjost, koja se kao i uvek, samo bacila iza prvog kamena na putu. Vera se popela na nebo, zavist se sakrila u senku uspeha, koji se mučeći popeo na vrh najvišeg drveta. Velikodušnost se nikako nije mogla odlučiti gde da se sakrije, jer joj se svako mesto činilo savršenim za nekog od njenih prijatelja. Lepota je uskočila u kristalno čisto jezero, a sramežljivost je provirivala kroz pukotinu drveta. Divota je našla svoje mesto u letu leptira, a sloboda u dahu vetra. Sebičnost je pronašla skrovište, ali samo za sebe. Laž se sakrila na dno okeana, laže, na kraju duge, a požuda i strast u krater vulkana. Zaborav se zaboravio sakriti, ali to nije važno. Kada je ludost izbrojavala 999.999, ljubav još nije pronašla skrovište, jer je bilo sve zauzeto. Ugledavši ružičnjak, uskočila je, prekrivši se prekrasnim pupoljcima. 1.000.000, povikala je ludost i započela potragu. Prvo je pronašla lenjost, iza najbližeg kamena. Ubrzo je začula veru kako raspravlja o teologiji sa Bogom, a strast i požuda su iskočile iz kratera od straha. Slučajno su se tu našle i zavist i naravno uspeh, a sebičnost nije trebalo ni tražiti. Sama je izletela iz svog savršenog skloništa koje se pokazalo da je pčelinja košnica. Od tolikog traženja ludost je ožednela i tako je u kristalnom jezeru pronašla lepotu. Sa sumnjom je bilo još lakše, jer ona se nije mogla odlučiti za skrovište, pa je ostala da sedi na obližnjem kamenu. Tako je ludost, malo, pomalo, pronašla gotovo sve. Talent u zlatnom klasiju žita, teskobu u izgubljenoj travi, laž na kraju duge, laže, bila je na dnu okeana, a zaborav je zaboravio da su se uopšte ičega igrali. Samo ljubav nije mogla nigde pronaći. Pretražila je svaki grm i svaki vrh planine i kada je već bila besna, ugledala je ružičnjak. Ušla je mediju ruže, uhvatila suvu granu i od besa i iznemoglosti, počela udarati po prekrasnim pupoljcima. Odjednom se čuo bolan krik. Ružino trnje izgrebalo je ljubavi oči, ludost nije znala šta da učini. Pronašla je pobednika, osjećanje nad osjećanjima, ali ljubav je postala slepa. Plakala je ludost i molila ljubav da joj oprosti. Na kraju je odlučila da zauvek ostane uz ljubav i da joj pomaže. Tako je ljubav ostala pobednik nad osjećanjima, ali je ostala slepa, a ludost je prati gde god ide.